Iz dana u dan osjeća se jedna blaga relaksacija parametara po kojima smo određivali svu ozbiljnost situacije. Naravno, te brojke, već smo se malo i navikli na koronu, polako opadaju, ali opadaju. Sekiraju nas dve stvari. Jedna stvar je situacija u okruženju u Evropi. Ta situacija nimalo nije prijatna. I sad, ne zna čovjek ni sam kako da to posmatra, ali činjenica je da nekako mi smo ili pre ili posle njih. Pa u slučaju da smo pre njih, dobro je, ali u slučaju da smo posle njih, pitanje šta će i kako će kasnije da se stvari, kako će kasnije stvari da se odigravaju. Što se tiče drugog dela priče, to su ovi naši praznici slave. Prekjuče je bio Aranđelov dan, mi imamo Nikolj dan, imamo još drugih slava. Imamo Novu godinu, posle toga Božić, sve je to jedan period od meseci i po dana, kada možemo da očekujemo da zbog pojačanog druženja tu i tamo cifre pomalo skoče ili više da skoče. Dalje imamo situaciju vezanu za katolički Božić, kada nama iz inostranstva dolazi veliki broj naših sugrađana. Imamo posle Novu godinu naš Božić, imamo taj zimski raspust, sve su to neke aktivnosti koje smo mi navikli, međutim, stekao sam utisak da su ljudi ipak prihvatili realnost i da tokom proslavljana svojih krsnih slava nisu nisu toliko zvali goste i ti gosti su ipak malko, što kažu, manje dolazili kod drugih, tako da za razliku od ranijih godina gde je bilo za trpezom po 20-30 ljudi, sada je to što skromnije u porodičnom okruženju, prosto kao da su ljudi shvatili realnost i tako se ponašaju. Kako će i kad će ovaj talas da se završi, ne znamo, već smo neke procene čuli da će mnogo toga da se relaksira negde tamo oko 15. decembra, treba biti oprezan, procene su procene, događaji su događaji, vidjet ćemo. Što se tiče vakcinacije, trenutno su tri aktivnosti vezane za imunizaciju, za program obavezne imunizacije dječjeg uzrasta, malo je tok usporeniji. Druga imunizacija je vezana za COVID-19, tu imamo svih pet vakcina na raspolaganju. Mi ćemo u ovom periodu sa trećom dozom vakcinisati sve one koji su vakcinisani sa prve dve doze, što dovoljno govori da oni koji su primili dve doze verovatno nikada ne bi primili treću da su imali nekih problema ili da su nezadovoljni ili da su dobijali neke teške kliničke slike, rekao je dr. Aksentije Tošić, direktor Zavoda za javno zdravlje. Treća vrsta vakcine koja se daje je protiv gripa. Građani su obavešteni, znaju u sva četiri dela našeg regiona, dakle i u Čačku, i u Milanovcu, Ivanjici i Lučanima, znaju na kojim punktovima mogu, u kojem trenutku, dakle to je uvek, gotovo uvek do 20 časova uveče mogu da se vakcinišu i to da biraju kojom će vrstom vakcine da se vakcinišu. I odmah da kažem ovo što je, da ponovim još jednom, vakcinacija ide, relativno veliki broj ljudi se vakciniše, relativno veliki broj vakcina trošimo, ali prevashodno na takozvane treće doze, odnosno booster doze koje primaju ljudi koji su već primili dve doze. To dovoljno govori o tome. Mi ćemo uskoro, u nekom skorijem, da kažem, periodu sa ovom trećom dozom praktično vakcinisati sve one koji su vakcinisani sa prve dve doze. To vam praktično govori sledeće, da oni koji su primili dve doze vakcine, pa verovatno nikad ne bi primili treću da su imali neke probleme ili da su nezadovoljni ili da
su dobijali, ne znam, neke teške kliničke slike bolesti ili da su imali neke postvakcinalne reakcije, da su imali bilo kakvih problema, bilo oni, bilo njihova deca, prilikom vakcinacije, retko ko bi došao da primi treću dozu. Druga stvar, da smo imali takvih slučajeva, verovatno bi se to jako pročulo i onda bi i oni koji se sad odlučuju da prime prvu dozu vakcine i tako dalje, verovatno od toga odustajali.